betrachte wie in Abendsonne Glut die grünumgebenen Hütten Schimmer. Sie rückt und weicht. Der Tag ist überlebt. Dort eilt sich hin und fördert neues Leben. Frau Faust, dort zavalo do koma ninja mi bojod. Vratiti. Vratiti ga treba. Mora teći natrag da bi bilo svjetlo. Magneti se moraju okretati kao zemlja oko sunca. Ovo su navojnice. Ako se obrnuto magnetno polje kreće u ovom pravcu, struje će teći u ovom. Tu ne treba komutator. To je izmjenična struja. Antal, to je neslučajna energija. Ja sam pronašao. Vidim sve detalje. Taj motor je u harmoniji prirode. Vidim to. Estlatom.